Lidija i Milo Žigić radili su kao turistički vodiči, prevodioci, knjižari, putovali Evropom, a živeli u Beogradu i Skoplju. Danas u Bačkom Monoštoru žive u svojoj, kako vole da kažu, nabijači, proizvode francuski sir i koriste svaki trenutak da sa sinom Leom borave u prirodi. Trideset godina tu sam proveo praktično i školovanje, sve u ovom gužvi, u ovom betonu. Tu smo se Lidija i ja doselili iz Skoplja. I tu nam se rodio sin. Tu nam se rodio sin, ali nekako nismo nikako vidjeli njegovu perspektivu u ovom betonu. Nekako život nije delovao kao da će da ostane u jednoj betonskoj kocki, nego smo tražili nešto više od tog betona i krenuli smo da tražimo neku svoju lepšu i bolju i neko pravo mesto za život. Pre nego što sam se doselila u Beograd, na neki način sam maštala živjeti u velikom gradu i ja sam dolazila ovde često u poseti prijatelja i rodbine, ali kad sam došla ovde da živim, onda sam u stvari shvatila lepotu ove gužve i dobre i loše strane živjeti u velikom gradu. A da kažemo da uvek je u meni pa i u Milošu postojala želja da uvek smo tražili tu neku prirodu. Da budemo u dodir sa prirodom, gde ćemo mi sami diktirati svoj ritam. Ovde u gradu, pa retko mogu ljudi da se pohvale da sami sebe diktiraju ritam. Ovde te grad povuče, ta energija i jednostavno treba da budeš jako samosvestan da bi se izvukao iz tog nekog ritma. To planiraš? Jednom smo ovde došli na Bodrug Fest, to je jedan festival tradicije, hrane, koji obično budu u avgustu u Bačkom Monoštoru i onda nakon tog dolaska ovde meni se jako dopalo selo, onako mi je imalo neki, da kažem, neki dobar osjećaj, neka dobra energija. Kad smo došli i videli ovu kuću, onda smo rekli to je to. To smo mi, to je ono što smo tražili. Neko malo mesto, pošto smo mala porodica, ima nas troje. I tako, tražili smo nešto gde će biti neka mala baštica i neka mala kućica, ali opet smo hteli da imamo nešto, tako, neke pomoćne prostorije gde možemo da napravimo za smeštaj za, eto, naše prijatelji i ako se bavimo turizmom. I onda je ispalo da turizam smo malo stavili na pauzu, pa se ispalo je da se bavimo, eto, u stvari suprug je krenuo sa sirevima i onda eto tako ispalo. U suštini, ovo je ono što smo mi tražili, to je kuća nabijača, ona je stara preko 100 godina. Svi kažu, jao, nabijača, svi ih ruše, svi traže nešto novo, beton, ciglu, ali nabijača je prava stvar. Evo, na primer, što se tiče potrošnje drva, to je kod nas, ljudi ne mogu da veruju koliko mi minimalno drva potrošimo, zahvaljujući ovom šporetu koji je u stvari mešavina stare i nove tehnologije. To je nama nekako
neki moto da pomešamo staro i novo, da uzmemo od svega ono što je najbolje. Ovo je, ovako deluje kao jedan najobičniji smederevac, ali u stvari unutra je obložen kaljevima, tako da u stvari služi i kao šporet za kuvanje i grejanje, tako da mi praktično zimi ne trošimo uopšte struju da bi kuvali, nego se i grejemo i kuvamo. Tu imamo i štedišu, tako da svi ti gasovi topli koji bi inače otišli u odžak, oni prolaze kroz još jedno grejno telo, tako da praktično imamo maksimalnu štednju energije i smanjen utrošak drva. Tako da leti ovde milina, ja sam rekao jedino na što nećemo potrošiti nikad 1 dinar, a to je air condition. Čitava priča sa sirom počela je sasvim slučajno, jer mi u stvari kad smo se doselili ovde mislili smo da se bavimo turizmom. Pošto je supruga studirala turizam, ja sam turistički vodič, ali nas je preduhitrio moj prijatelj Pascal Donjon iz Beograda, koji je inače Francuz, koji 30 godina živi tamo, i rekao je: Miloš, kaže, ovi sirevi u Beogradu, sve koje nalazim francuske, su dosta loše kvaliteta, a sad ti, pošto živiš u selu, moći ćeš da praviš sir. Ja sam rekao, ajde da probamo, vidjet ćemo. I tako je on meni rekao: Miloš, nabavit ću ti ja i recept i sve, samo ti da meni praviš sir. I tako je krenulo, nabavili smo recept, naravno na francuskom, i preveli ga nekako. I tako sam počeo da eksperimentišem, da pravim po tom receptu, ali drugo je mleko, drugo je sirilo, drugo je sve. Tako da ovaj sad sir što pravim, bivši francuski, a sada monoštorski, je u stvari sad kompletno moja neka verzija tog sira. Ovaj sir koji trenutno radim se zove Dunavac, pravi se od kravljeg mleka, zri u kačici 15 dana i onda sam ispadne iz drvene kačice, i posle toga kad se malo prosuši stavlja se u vosak, pčelinji vosak. Sad tu postoji jedna stvar, vosak je žut, sir je žut i ne vidi se kad je i da li je dobro zaptiven u vosak. I onda su mi rekli stavi ti lepo crvenu veštačku boju kao što svi rade i rešio si problem. A pošto sam ja odlučio da sve što radim na što prirodniji način, onda sam odlučio da nađem neki način kojim ćemo da ofarbamo taj vosak, a da ne bude veštačka boja. I onda se setim naše monoštorke crvene paprike koja je čuvena, pa sam eksperimentisao sve dok nisam uspeo da dobijem ovu verziju sada koja je ofarbana crvenom paprikom. Što se tiče toga koliko je ovo isplativ posao, pa pošto nam je praktično jedini pravi izvor prihoda, nije baš jako isplativ, ali ako se skromno živi, moguće je preživeti, kao što se vidi iz priloženog, još uvek smo tu. I zanat je, tvoje je. Radiš svojim rukama, koliko uradiš toliko si uradio, nemaš nikoga iznad glave, sam si svoj gazda i praviš nešto što ljude čini srećnim.
najveća pohvala mi je kad vidim ljude kako su srećni kad jedu taj sir, kad osjete taj ukus prirode, taj spoj mleka, pčela, šume, to je nekako samo po sebi nagrada. Na početku nam je bilo, jeste jako teško zato što smo došli ovdje i nikoga nismo znali. Nismo imali niti rođake neke, niti prijatelje ovdje u ovom mestu i eto polako smo ih sklapali. I nekako smo u ovoj sredini se snašli tako da sve one interese koje smo gajili, eto Miloš je on obožava društvene igre, to mu je hobi, tako da je on u tom smislu našao sebi tu prijatelje da se igra s njima, jel? A ja sam opet s one kreativne strane, pošto volim tako rukotvorine i volim da slikam i eto da radim tako neke kreativne stvari, onda sam počela da držim radionicu za decu i to mi je bio neki način da se uklopim u sredinu. No, da je lako, nije lako. Treba puno raditi. Često ostanem i sa sirom i do 11, do ponoći. Zavisi kako kad, sir je živo biće. Ima svoje hirove, ali sve u svemu kad legneš u krevet, osjetiš se uvek srećnim. Imao, nemao, uvek si srećan. Malo, jel? Problem su propisi. Propisi sad teže tim nekim evropskim zakonima. A ja želim da ovo ostane što prirodnije. Da se ovi metalni lonci pređu u drvene, a svi traže metal, plastiku. Jer ovo je ipak zanat, stari zanat, sve morate u ruci. Ja sad pod rukom osjetim koliko je taj sir tvrd, kad ga pomirišem, znam šta mu fali. I ako to radim u rukavicama, nema taj osjećaj, nema tu prisnost, bliskost sa tim što pravim. Većina sira ide prijateljima, uglavnom Francuzima, mada dosta naših ljudi koji su živeli u svetu, pa čak nisu ni živeli u svetu, koji su znatiželjni, probali sir, prvi put svideo im se i to je, da kažem, najveći plasman. Klub gastronoma isto u Beogradu uzima jednu količinu sira za svoje članove, tako da plasman je relativno dobar, mogao bi biti bolji, ali na početku smo, nigde ne žurimo. Ovo je posao koji ja želim da ostavim svom sinu, tako da ga ne radim isključivo za sebe, nego da ga napravim kako treba, a onda posle rezultati će vremenom da dođu. Našao sam ljude u selu koji već generacijama gaje koze i krave, nažalost ovaca nema, tako da oni rade svoj posao, tako da praktično 5 porodica ima boljitka od ovoga što ja radim. 2 porodice sa stokom, jedna porodica koja se bavi grnčarijom, stolar, pčelar, eto i moja porodica. Pomoć države, da kažem, ono što bi meni lično najviše pomoglo, a to je da nam ne odmažu. Jednostavno, voleo bi da može ovo da se registruje kao stari zanat, jeste zanat, još uvek učim zanat, svaki sir je nova stvar i voleo bi da, na primjer, mogu da registrujem to kao stari zanat i da mogu da radim u posudama koje su za to predviđene, a ne u plastici, u rospraju, nego da bude u drvenim kačicama, u glinenim posudama, u glinenim loncima i da jednostavno u tome pomognu da jednostavno može da se radi. To je, mislim, svim mladima na selu koji žele nešto da otvore, najveći je problem to, ta registracija i administracija. Ovo ostalo, ko hoće da radi,
on može da radi i radit će. Ko neće da radi, taj neće raditi kakve god subvencije da mu daju. Ovaj sir koji trenutno voskiram zove se Dunavac. Ime je dobio po jednom kanalu, rukavcu Dunava koji prolazi pored naše kuće. Pošto je proces kroz koji taj sir prolazi uglavnom lokalni, znači zri u kačici i lokalnim voskom se premazuje od pčelinjim, onda sam odlučio da mu dam i lokalno ime, tako da se zove Dunavac. Ja sakam da te sakam, a ti begaš daleko во себе. Сонував дека ќе те видам, потајно сакав да те догледам на улица, во автобус. А не сакав да ти се јавам. И ти нема да знаеш. Никогаш нема да дознаеш дека јас бев во твојот град. Многу близко до твојот стан. Веројатно многу близко и до тебе. Но каде е линијата? Колку близко? Кажи доста. Кажи стоп. Јас нема да престанам сама. Evo, glavni razlog zašto smo mi u stvari došli iz onog betona u ovu prirodu. Evo, to možete vidjeti nešto najlepše što univerzum može da stvori. Voda, šuma, mir, tišine, ptičice pevaju. To je neko mesto koje je bilo predviđeno za čoveka, a onda je Nažalost, čovek počeo da se udaljava od prirode što više i više i jednostavno mislim da sad polako dolazi trenutak gde ljudi postaju svesni šta su izgubili kad su prestali da budu u dodiru sa prirodom. I polako ta svest kod ljudi raste i ja bar verujem da će to sve pozitivno da se završi. Kao da nas priroda ponovo zove k sebi. Kao da... Ili možda je ona to sve vreme radila, ali mi nismo bili spremni da je čujemo. Ali sad, evo kod nas je takav bio slučaj da jednostavno smo se odazvali tom pozivu. uglavnom sve što radimo jeste i zbog nas, ali u svakoj pomisli o prirodi i o poslu i o svemu, uglavnom mislimo na Lea. I on će odrasti tu u ovoj okolini, u gradu. Šta da radimo? Beton je, beton je, beton je. A ovdje upoznaje i živa bića, i gliste, i žabe, i mrave, i fasciniran je tim životom. I
taj posao kosira koji ja radim želim da mu ostavim kao njegov neka vrsta osiguranja, jer naučit će taj zanat i nikada gladan neće ostati. Posle, ako on hoće, neka bude nuklearni fizičar, ja nemam ništa protiv. Da, može onda izabere i da živi u gradu ako hoće ili ovde, to je njegov izbor svakako, ali mislim mi mu na neki način pružamo da vidi prirodu, da vidi razliku. Naša Lidija, ja objasnit ću zašto naša Lidija, došla u naše selo prije 3 godine i odmah počela, dječja radionica otvorila i tako mi je upoznali se. I sad mi družimo se i privatno i na radionici. Naša Lidija je jako osjećajna osoba, jako pozitivna i jako vesela, no, prirasla k nam srcu, zato je kažem naša. Mi joj jako volimo i nju i Miloša i Leci. Devojče, devojče, ti tetovsko jabolče. Hej, devojče, devojče, ti tetovsko jabolče. Gradina tanka topola, zarem ne si videl ti? Gradina tanka topola, zarem ne si videl ti? More momče prebudalo, ubavo jabanđiće. More momče prebudalo, ubavo jabanđiće. Gradina tanka topola, zarem ne si videl ti? Gradina tanka topola, zarem ne si videl ti? U narednoj emisiji govorit ćemo o porodici Radovanović iz Apatina. Mada potiču iz iste sredine, upoznali su se i zasnovali porodicu u zapadnoj Evropi. Nuđeno im je da nastave život u Americi, Kanadi ili Australiji. Izabrali su Vojvodinu. Nikada nisu živjeli na selu. Danas muzu krave, oru njive i bore se za goli opstanak.